Poštovani gledalci, evo nas u sitnim satima, dolazimo do jedne kuće u naselju Triangle, ovdje u Šapcu. Prošle nedelje govorili smo o sportistima, sada vas vodimo kod jednog umetnika. I čini mi se da čujem nešto u dvorištu, nije ništa namešteno, ovo je u prolazu, ali rekao bih neki štapovi ovdje se čuju, odzvanjaju mi, samo vodimo računa na kamermana da ne padne. I sada ću pokušati ja da prođem i da vidim o čemu se radi, kako da dođem do ovog umetnika koga ćete vrlo brzo otkriti. Dobroveče! Dobroveče, gospodine Zorane, dobroveče. Wow, pa otkud vi ovdje u dvorištu? A ovdje radimo uobičajene magijske crteže. Mislim, kad se kaže da je umetnost izgubila magijsku svoju moć, evo dokada nije izgubila. Znači, ja radim lik nekog čovjeka izmišljenog. I onda mu prvi koji dođe, dobro, recimo, da neki smisao, to je to. Ja sam očekivao da ćete nas čekati u kući, međutim, wow, šta ste napravili? Da. Ali kako radite kad je ovako slab snijeg? Kad je slab snijeg, zavisi, mislim, onda prvo pustim ima tu svoje društvo dodole, znači dodole, i oni tu odrecituju svoje stvari, pa onda ja nastupim. Kao glavni vrač. Znači radi se... Nisam da se zgazi na ovoj crteži. Ne, čista magija, znači. I čim se istopi, znači gotovo je. Znači to je umjetno za jedan dan, dva dana, tri dana, možda, mislim, 5-6 dana ako traje. Da li ste nekada pravili, recimo, ovakav tip izložbe na snijegu? Pravio sam jednom, ali to nas je bilo više, bili su Italijani, bili su Grci i tako dalje, u šumi jednoj, strahovito uspjelo, ali to su kao oni proglasili za neki koncept i to. Međutim, ja to radim ovako i funkcioniše. Sjajno. Dragi gledalci, za emisiju U prolazu Zoran Vasić, došli smo kod njega, umetnik, multimedijalni umetnik, evo. Na samom početku vidite i sami. Hoćemo da idemo. Mislim, omiljen je učenik, da ne kažem, on se zove Miroslav. To nije grupa Delirium Maximum. Delirium Maximum. Pročitao sam. A pa čuvena, znam. Znači, moja omiljena grupa, mislim, to su momci. Davno su oni svirali, jel tako? Davno su svirali, ali ko zna kad će posviraju opet. Super. Znam ovu pesmu, sjajni su. To sam pustio jednoj diskoteci u Italiji i ljudi su mislili da svira ova, kak se zove grupa, mađarska, Dobro, neka grupa nije važna. Pa ne Lokomotiv, nego ovi, kak se zovu, šta ja znam. Bez obzira, mađarska grupa, Bili su oduševljeni sa muzikom i sve to, nisu ništa razumeli, ali su ostali oduševljeni. Da, Delirium Maximum sluša naš umetnik Zoran. Ja opet ponavljam, multimedijalni umetnik Zoki Vasić, čovjek koji je profesor, bivši, a evo, godinama radiš, kako bi započeo svoju životnu priču? Kako bi započeo, mislim, započeo bi je tako što bih se bacio u vodu, pa bih plivao, pa isplivao, mislim, čisto, bez početka, bez kraja, bez ičega, bez ono. Ali naglasio bih bitne momente, na primjer, to je ono što je bitno. Recimo, bitan moment je taj da sam ja otišao u Italiju, ja imam iskustvo neko internacionalno,
zašto da ne, kad nama tu sad određuje Evropska unija šta i kako, ja vidim još se to ne kapira, još se to usvaja teškom mukom, još neke stvari se tu pod prisilom rade, a mislim, stvari su koje funkcionišu već odavno, tako da bi ja tu bio slobodan da kažem par stvari. Da mi, pod jedan, naprimjer, nemamo uopšte, ne merila, nego jednostavno nemamo ni načina, ni volje, ni bilo čega da izmerimo naše divne ljude koji postoje među nama. Ja ne pričam sad o sebi, ja pričam o divnim ljudima koje sam sreo u našoj zemlji, domovini, i koji su strahoviti, koji bi mogli bilo gde u svetu da budu isto to što jesu tu. Međutim, mi smo ih negde skrajnuli, tako da su ljudi marginalci. I, mislim, to je ono što je meni krivo. A ovi što su, recimo, ne kažem svi, ali 99% tih takozvanih uspešnih sad ljudi tu, jednostavno bih zamenio za jednog čoveka tog takozvanog marginalca. Ajde, to ono što se kaže. Dakle, šta sam teo da kažem? Teo sam da kažem da mi imamo poremećen sistem vrednosti, jer kad to ne bi, znači to je meni sad činjenica, a kad to ne bi bilo tako, zašto bi nam ljudi odlazili tamo negde u inostranstvu i ono, pričalo se o odlivu nekih mozgova, ono, i non stop se priča i ne prestaje da se priča, i ljudi i dalje odlaze, i znači uspeh je otići iz ove zemlje. Znači mi imamo gadan problem. Znači gadan problem imamo da mi ljude teramo da beže od nas, znači samih, znači problem je u nama. Primetno je da je obrazovanje sve više i više na jednom zavidnom nivou. Samo moram da pojasnim ovo stvar. Kad se kaže slika, to se misli na čudno sijanje neke ideje, stručno rečeno. Znači, kad se, naprimjer, naslika mrtva priroda, bilo šta, i to je naslikano tako, takvom veštinom i takvom, ono, da je lepota došla da izražaja, koja ustalo ne postoji, ta lepota, nego se ogleda u toj nekoj slici, koja je tako i tako. To je, znači, klasičan slik. Međutim, ja sam pošao dalje, kao što se pošlo dalje tamo u svetu i to sve, pa sam ja tamo edukovan. Ali niko nije razumeo. Niko nije razumeo. Znači, ja sam ponudio tu sadržaje iz svakodnevnice, koja je određujuća. Znači, idemo mi sad, dođemo u neki ured, u neki ofis, bilo šta, treba nam dokument neki. Međutim, tamo, na primjer, na šalteru, pretpostavka. Sad ja možda banalizujem, ali čisto sam plastičan, da radi žena koja je isto, mislim, na neki način obrazovana, čak fakultetski. Međutim, ona je histerična. I sad, ona zna, ona je obaveštena, ona je, mislim, tu zna neka znanja i to sve, međutim, ona jednostavno ne može da shvati, pošto ona misli da je ta njena slika koja je idealna slika njenog tate, koji je rekao da je ona najlepša i najpametnija, da je to stvarno istina. I ona uporno brani tu sliku, spremna i da slaže, i da, čak da ubije, mislim sad, ajde da ne pretjeram, ali da, svašta uradi. I čak ti odredi sudbinu na neki način, mislim. To sam sretao u životu. Ukratko, radim neke sadržaje koji su nevidljivi i sad psihološke su prirode, filozofske su prirode. Jednostavno, tu se mora pipati, znači duhovnim očima, i ima 1% ljudi, ne kažem da me niko ne kapira, jer većina ljudi voli da vidi sliku konkretnu, pa je to nešto na sigurno. Ali ima jedan broj ljudi koji, to su mlađi ljudi, koji jednostavno osjeća to i koji kapira, koji u tom fazonu, koji u tom životu, znači nije drugi neki život, pa on sad, Leonardo, znači Velázquez, sve to stoji, oni su tamo, to su. Ali ovo je sad naš život i to nam se događa, ja to pružam, ali to je samo jedan deo od onoga što je slojevito. Dok ste radili kao profesor, da. Kako su vas učenici pratili? Koliko ste prenosili znanje njima i na koji način?
Mogu reći o sljedeće stvari. Znači, ja nisam recitovao tamo neka znanja, koliko da sam ja to prenosio, ali neka su možda 30% ljudi mene slušali uopšte. 70% nisu ni slušali. Znate kako ide to srednja škola, ono, jurcanje, vitlanje. Sve to stoji, sve to razumijem. Ali tih 30%, među tih 30% koji su slušali, nek su bili 20% sa pažnjom, 10% sa izuzetnom pažnjom. Možda 5-6% su stvarno bili zainteresovani i sa njima sam radio, bilo to sekcije, bilo to svega. I bilo me stalo, mislim, bilo me stalo, ja kad vidim mladog čovjeka koji stvarno želi neke stvari da i da radi, i voli i ulaže tu svoj neki bioimpuls, onda sam spreman svašta da mu, mislim, da mu omogućim. Sve to stoji. I na kraju u redu je neke 5% od toga svega, kao što izgleda da jeste. Ja mogu da navedem neke primjere da me čovjek zove iz Španije, da je uspeo tamo, da ima tu ljudi koji su završili fakultete, koji su ovo ono. Učenici vaši. Moji učenici, znači da ipak nisam bio promašen profesor, mada ja nikad nisam smatrao, tu su me pozvali, ajde dođi radiš kao profesor, ne ono, nastavnica bolesna u trudničkom, ovo ono, nekom stanju i to sve. I onda sam ja uletao i tako. Tako da mogu biti zadovoljan s tim da sam ja nekog vaspitao. Mada opet kažem što je stvar relativna, jer ja muku mučim sebe da vaspitam. Da. Kad se vratimo na Italiju, da. Tamo ste završili školu slikanja, da. Kod poznatih profesora i umetnika. Kod Giulietija. Da, bio sam u Italiji i to mi je iskustvo koje, da ne kažem životno, ali baš neke stvari sam učio koje nigde, koliko vidim, ne mogu da se nauče ni na našim akademijama, ni u ovim američkim, pošto sam vidio Amerikanci dolaze da studiraju tamo. Bio sam kod profesora Giulietija. Zašto sam ja pod jedan otišao u Italiju? Zato što je, sad vidim da je drugčija situacija, da imaju sad privatni fakulteti, braća Karić i su ostale, znači neki privatni, znači to plaća, da se to, sve to ide lakše, ako se to podmaže sa plaćanjem i to, sve to stoji. Ali ja sam tad išao, znači čista srca, verovao sam u neku umetnost, onako. Koja nije prolazila ovdje? Koja nije prolazila ovdje i što ja znam. I onda sam, jednostavno, pošto sam ja ovdje dva puta već pokušao na akademiji, pa sam odbijen jer su, šta ja znam, tu mi nalazili, da sam ja tu kao na neki način, ono, nepodoban, ne politički, jednostavno, šta ja znam. Bez rada. Da ne pričamo sad, znači, od ti, koliko su primali, znači 0,0% i tako, i onda sam tu našao jedan konkurs na Italijanskoj akademiji u Firenci, baš dok sam bio u vojsci i to. Ja se prijavim, ne nadajući se ničemu. I tamo vam pošaljem dokument, ljudi mi prime crteže, prime slike. Kaže, dođite na primjer Italija. Mene pusti kapetan iz vojske, u Klinu sam bio u vojsci. Pusti me čovjek, kaže, idi, evo te, ovo ti je stvar, kaže. Idi, kaže, ako možeš. Ja odem tamo, ljudi me prime, 10 dana sam polagao prime. I ja sad, pošto je bila stvarno situacija da to košta sve, znači za naše uslove ono, veoma mnogo, ja sam se vratio tu u Beograd i ono, osim ono, što sam tražio sponzor, to sve probao sam na akademiji našoj, da li priznajete to što sam položio primjeni? Kaže, da priznajem, nema problema. Ja sad razmišljam, kad sam već toliko se mučio tamo, pao sam pod mostima, pod statom Michelangela, pod tamo statima, pod Luvrom, ne Luvrom, ovim Uficijem tamo. Znači, idem, znam ko su ti prof, znam ko su ti ljudi, znam kako to ide, znam sve te ljude, znam, tamo sam visio po Beogradu, znam to sve kako ide. Idem, rekao, pa šta bude. I onda sam, ovo moram spomenuti, znači Šabac mi je ipak pomogao, znači ja sam tu imao neku stipendiju, ma koliko da je simbolična bila, da je to sve bilo, od neke tamo ove štampare bivše, ja sam tu dobio neko da im odradi nešto, sam im odrađivao i tako. Znači, tu sam imao neku pomoć, ostao sam ja radio portrete na ulici, snalazio se razne poslove i tako, mislim. Mene Giulietti je slao na izložbe. Ja sam predstavio tu klasu, znači kod Giulietija,
Tako da nemam šta tu da, mislim, da kažem. Moje su slike čak ostale tamo na akademiji u Firenci. Znači, stvar koja bi sad neko naduvao, mislim, ja to sad, evo, kažem tako što jeste. Ali ne bih menjao to iskustvo da mi daju 5-6 diploma ovih naših beogradskih, to zato je. Znam sve od divne ljude tu. Sveo sam, na primjer, Jovu Zivlaka iz Novog Sada, na primjer. Čovjek koji me uputio, živa enciklopedija, čovjek, mislim, ono, mislim, filozof, pesnik, ne znam šta nije. Pročitao je 100.000, 200.000 knjiga, mislim. Koji me uputio na neke stvari, koji mi rekao, kao, a slučajno smo se sreli, jer jednostavno ja ne plaćam kritičare, ja mislim, taj tip, ako treba da te platim, brate, ono šta, mislim, šta radim tu. Koji smo umetnici. Mislim, znaš, ono šta. I onda slučajno smo se sreli, ne znam, i kaže, ej, sviđa mi se ovo. Kaže, napisat ću nešto. I kad je napisao, to je bilo u politici, bilo je šta ja znam, ono, to odjeknulo sam. I sad, i tako smo postali prijatelji, to sve, znači... I on mi je rekao neke stvari, pročitaj ovo, jer toga ima kod tebe. Jer ipak je čovjek, jednostavno, taj mozak, ali ne mogu ja sad i da slikam, jer tu ima, to je čitava nauka, znači, to je dijalektika senki, samo crtež da izvede čekam. Mislim, nije to samo, ono, to zauzima, okupira čovjek. I sad kaže, znam ja to sve, ali pročitaj ovo, ono, radi se o modernu. I uputimo na neke stvari. Ja sam ono tamo, vamo, mislim, našao i tako da ono što je činjenica, znači da iz svog vremena, kome do večnosti može stići i u večnosti sve to, ali iz svog vremena moramo reagovati i ostaviti nekog traga, ili, mislim, od 15 godina sam ja mogao da radim slike najbolje što umem, pa da radim tamo nešto, ono, što će neko da proglasi kao večnost. Međutim, to se meni nije sviđalo, dok ja nisam prošao ceo krug i nisam shvatio tu neke stvari, kako to ide, šta ide, zašto ide, tako da je. Zoki, hoćemo li za kraj da prokomentarišemo malo po neku sliku? Neku sliku, ali evo, zadnju izložbu, ovo što je bilo, znači, bilo je naziv Drugo od istoga. To je sad naziv koji je, ono, ali... Evo, recimo, malo specifičan, koji je čak i filozofski to. Mada ja nisam filozof, ali sam upoznat sa nekim filozofskim tekstovima i znam neke filozofi to. Šta sam teo kažem s tim? Da je to naš problem, znači, da je drugi, znači, da kad se kaže da komšiji crkne krava, da je to drugi, da je to drugo nešto od nas. Znači, evo, a još plastičnije, recimo, da smo mi država koja stalno postaje nešto drugo, a ne prestaje da bude to što jeste. Evo, recimo, znači, da čovjek ima tu pasoš jedan i stalno mora da ga menja, znači, taj pasoš. Da bi imao drugi. Da bi imao drugi pasoš, a ne ide nigde iz države. Znači, prvo imao... Dobro. Znači, jeste to što nije, a nije to što jeste. Znači, to sam teo kažem. Sad, možda se to ljudima nije svidjelo, šta znam, na neki način, ali to je bio jedan nivo nekog sadržaja i to je ono što sam... I još čak tvrdim, recimo, ljudi su postali ravnodušni i to je ova serija slika koja je možda onako deluje čudno da to se to sve potire, ali mi uđimo u muzej, pogledajmo. Tamo ćemo naći konceptualnu sliku, naći ćemo abstraktnu sliku i naći ćemo hiperrealizam i to sve. Znači, sve to sad postoji zajedno i to je ovde stanje svesti prikazano i sad šta znam, u toj jednoj slici i tako dalje. To je jedna devojčica koja je, tu sam našao neku fotografiju, devojčice koja gleda negde u nepoznato, pa sam ja to stavio u taj kontekst. Ona tu gleda i šta vidimo u sledećoj sceni, nalazi beskonačan niz lutaka nekih koje se ponavljaju i tamo nejasan lik žene. Znači, ona nikad ne dopire do te žene, znači, teo sam kažem da žena uvek ostaje devojčica. Znači, to sam teo da kažem. Meni se mnogo dopada slika sa devojkom koja ulazi u vodu. Pa dobro, to ima neke svoje, jer je to zaustavljen moment, znači odmah je tu drama, odmah je to zaustavljeno. I može svašta da se desi. Može svašta da se desi i može svako da vidi tu početak bilo čega. Hvala na razgovoru,
I sve najbolje. Idemo sad malo da se bavimo magijom. Može? Može. Da popravimo Srbiju možda. Pa možda, ali teško ćemo uspeti ako je silujemo. Jer ona nikad neće shvatiti da je za popravku. Hvala Zuki. Poštovani gledalci, bilo je ovo za emisiju U prolazu. Upoznali ste, ako niste do sada znali, gospodina Zorana Vasića, multimedijalnog umetnika iz Šapca.